tiče moje bezbednosti, ja sam potpuno bezbedan na Kosovo i Metohiji, gde god su u Srbiji, ja sam apsolutno bezbedan, a siguran sam da mi god je međunarodna zajednica, da je svaki stanovnik planete Zemlje potpuno bezbedan, pa tako i ja. Mislim da Priština nije htela da u Prištini budemo viđeni i da u Prištini možemo da kažemo sve ono što imamo da kažemo. Mislim da Priština nije htela da ja danas obiđem instalaciju spomenik koje su u Gračanici postavila udruženja nestalih. Preporučujem pažnju medija da odete, da vidite kako to izgleda, da vidite jasnu simboliku. Evo, prošlo je 10 godina od pogroma, prošlo je od 14 godina od završetka ratnih dejstava na prostoru Kosova i Metohije, a mi još uvek ne znamo gde su naši nestali, ne znamo kakva je sudbina hiljada otetih, mi još uvek ništa ne znamo i za to niko nije kriv. Mislim da zato nisu hteli da dođem, da ne bismo podsjetili svet na sve što se dešava, da ne bih bio u Gračanici kod spomenika, mislim da ne bih bio danas u crkvi Svetog Nikole, obnovljenoj crkvi Svetog Nikole u Prištini. Nažalost, 10-godišnjica 17. marta nas podsjeća da je to moguće u savremenom svetu i da uvek postoje nekakve političke prepreke da se zločini na crvima kasne. Nepravne. Za pravne je lako, ali postoje političke prepreke i te političke prepreke nam se stalno ponovo pojavljuju. Ja ću vas podsjetiti da za kamenovanje hodočasnika na Badnje veče u Đakovici ne samo da niko nije odgovarao, nego niko nije čak ni osuđen. Nijedna, ni međunarodna, ni bilo koja druga organizacija na Kosovu i Metohiji nije smogla snage da izađe sa saopštenjem i da kaže osuđujemo kamenovanje hodočasnika u Đakovici. To je stvar koja se ponavlja i zato je važno da što glasnije i što vidljivije obeležavamo ovakve dane da bi svet shvatio da ovo nećemo zaboraviti. Mi sada, evo prilike čitavom svetu da bar deo pravde ponovo povrati, a to je ubrzavanjem istrage u žutoj kući i sve ono što se dešavalo trgovinom organima, nestankom Srba, ubijanjem Srba, svih onih nestalih. Mi očekujemo da će se u najskorije vreme doći do imena onih koji su zločine zaista učinili. Nema zastarevanja takvih zločina.